I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas imamo vesti, neke su možda čak i dosta dobre, ove vezane za Huawei, jer kao što vidite u zadnjih par godina, ako gledamo telefone, malo je realno dosadno, fali neko, a Huawei je pre bio mnogo zanimljiv i dosta je, možemo reći, gurao industriju napred, pogotovo kada su oni krenuli sa svačim, sa eksperimentisanjem sa kamerama, night modovi, zoomovi, ovo ono. To je baš slabo išlo pre Huawei-a, dosta su se svi ulenjili i evo imamo sada dobre vesti. Također, vesti malo za Xbox, imamo Amazon i naravno Apple. Neki novi patenti, možda nešto ispadne od toga, pričamo danas. Sponzor današnjeg videa je Car Vertical, inače radili su veliki update tako da je sada izveštaj još bolji. Uzet ću jedan vrlo čest auto kod nas ovde, Renault Megane Diesel 2010, to znači tipičan auto. I ovde što vidite, odmah vam piše šta od ove 4 stavke je problem, ovde je problem kilometar sat. I sad pogledajte, čak ima i sličica što je ekstra. I kad scrollujemo lepo dole, dođemo do toga da je ovaj auto vraćen sa 323.000 km na 192 2022. Dakle u septembru, tako da vrlo verovatno pre nekog uvoza ili tako nešto ovaj auto je vraćen. Tako da za svaki auto koji gledate imate popust, dole vam je naravno link 30% popusta na izveštaj. Ukoliko vam ne nađe izveštaj, moći će da vam ili vrate pare ili će vam dati kredit za novi, tako da to je sada dosta bolje nego što je bilo ranije. E sad, ajmo lagano od Microsofta, dakle Xbox konzolice, uglavnom ranije mogli ste da uđete u dev mod, to se sećam, i kad uđete u dev mod mogli ste da instalirate emulatore, što je super, pogotovo ako kupite ovaj jeftiniji Xbox Series S, super konzolica, ono za 250-300 evra dobijete joystick, konzolu koja možda igra sve najnovije naslove, možda ne na najjačim podešavanjima, ali opet igrate, vrlo lagana, možete da je nosite bilo gde, ovo ono, i plus ste mogli da pokrećete kroz taj dev mod emulatore. Sada smo došli do toga da ne mora čak ni to i može da radi. E sad, naravno nije baš sve tako jednostavno, morate kao da platite $2, što je opet ono džabe, i onda dobijate taj neki private package, to skinete i rade vam brojni emulatori, što je stvarno super, jer vam se otvara ogromna, naravno, dodatno biblioteka igara. Kupili ste konzolu koja nije skupa i sve ostalo i stvarno je super, jer stvarno radi jako dobro. Naravno, Microsoft ovo ne želi, sad pa je ovdje, Microsoft nije da ovo ne želi nešto posebno zbog sebe, ali jednostavno zbog zaštite tuđih autorskih prava nije dobro, jer ako puste ovo, Nintendo možda pusti tužbu da kaže Microsoft zna i dozvoljava da se Nintendo software pokreće na Microsoft konzoli, što ne bi smelo i tako dalje. I Microsoft je, ja mislim, ovdje više zbog tih nekih tužbi žele to da zabrani, a ne zbog sebe, jer njih tehnički onako baš i briga, bolje da prodaju što više konzola, tako da mislim da će ovo biti pečovano i da ne znam koliko će ovo dugo moći ovako lagano da opstaje. Sa druge strane imate Amazon Prime Day, jedna jako lepa stvar, kod nas naravno to nemamo, ali sam čisto da pogledam ovu kratku statistiku šta se sve kupovalo, odnosno ko je kupovao. Znači ako pogledate ovdje ovu sliku, vidite da su kupci najviše žene, ispod 34, dobrostojeće. Znači, gospođe kidaju na Amazonu. To je mnogo smešno. Zašto? Zato što, na primjer, ako pogledate kompletnu statistiku, imate da je vrlo izjednačeno, vrlo zanimljivo, a da je ruralne, suburban i urban sredine su skoro podeljene na 30%. Dakle, nije bitno odakle se kupuje, ali uglavnom ovi što imaju jaču kupovnu moć više kupuju i uglavnom su to žene. Ono što je također ovdje zanimljivo da se naravno dosta kupovalo i na odloženo. I sad, na primjer, imate tu i Prime neke servise, ali i Apple nudi one nove servise gde možete da plaćate na odloženo bez kamate, što je jako dobro. E sad, kad smo kod tog Apple-a, svi čekaju kao neki Apple Foldable, dakle imate puno telefona na sklapanje, i one manje i one veće, dakle, i to je generalno došlo do nekog prilično finog nivoa da su ti telefoni prilično dobri. Dakle, čeka se još malo neke softverske optimizacije
i to je manje više to. Sad, sledeći neki korak i nešto što smo i viđali na nekim sajmovima tehnike je da imate onaj rollable ekran. Da se jednostavno roluje i da dobijete bukvalno ekran koji može da se praktično izvuče. Znači možete da povećate telefon u suštini. I ovde možemo da vidimo neke slike iz tog patenta. Sad, ja ne bih ovome pridodavao neku preveliku pažnju. Zašto? Vidjet ćete malo toga i u sledećoj vesti. Jednostavno, mnogo kompanija, pogotovo Apple, baca sve i svašta što može da napravi patent, pa ako im neko hoće da ukrade ili da napravi nešto slično, mora da im plati. Tehnički oni uopšte ne mora da naprave ovakav proizvod. Jednostavno uzu si patent, pokažu da možda to radi i tako dalje i to je to. Posle, ako neko hoće da napravi isto, morat će da plati, tako da mislim da ne bi nešto to specijalno uzima u obzir kao evo ovo je sledeći Apple telefon, tako da mislim da je samo neki koncept i jurnjava za patentom. Sad Huawei, čuveni Huawei koji je postao jedan od najpopularnijih brendova, barem u Srbiji, možda pokušava da se izvuče i da krene. Tako da, to bi bilo zanimljivo. Sad, o čemu se radi? Naravno, najveći problem za Huawei su bili čipovi. Oni su sada radili na tome da praktično naprave neke svoje čipove i otprilike 23 milijarde dolara su potrošili na to. Sada, oni već imaju način na koji, da kažemo, izbegavaju te sankcije, to je naravno Honor. Honor kao više nije njihova, ali da se ne lažemo. Znači, Honor je prilično dobre telefone pravi, ali nema taj brand kao što ima Huawei. Realno nema ga. I ne takmiči se možda u tom najvećem high-endu i nema te prodaje jednostavno ni blizu kao Huawei, iako i Honor ima prilično fine uređaje. Ono što je bilo dobro je da Huawei stvarno se vrati, jer nema konkurencije, već vidimo u zadnjih par godina, uglavnom je to Samsung ili Apple, pogotovo na zapadu, opet to tržište je naravno najbitnije, ima tu Xiaomi, tu i tamo, ali to je opet u nekim, da kažemo, malo slabijim možda tržištima, tako da se sve skoro, nažalost, svodi na dve kompanije, što opet nije dobro. I ono što je zanimljivo da rade neke čipove koji bi trebalo da budu 7 nanometara, što je ok, opet mislim da bi oni jako teško mogli da naprave nešto što je baš konkurentno Snapdragonu. Drugo, kad napraviš svoj čip, treba ga optimizovati za Android, kako će Google tu, šta će ovo, ono, sve to može dodatno da iskomplikuje stvari. Ono što je dobro, pored pokušaja da možda ponovo prodaju svoje telefone samo sa tim novim svojim čipovima, je to što potencijalno oni mogu da prodaju te čipove drugim kompanijama i da se, da kažem, na taj neki način izvuku iz cele ove situacije i onda iz te pozicije gde su se malo više oporavili, da onda krenu da ponovo napadaju smartphone tržište. Fora je, ako pogledamo brojke, otprilike 560 miliona su zaradili prošle godine, a potrošili su 23 milijarde, tako da mnogo su u minusu trenutno, ali postoji šansa da se jednostavno izvuku. Pogotovo kada vam neko ponudi čip koji je jeftiniji, a radi se recimo o automobilima, nekim drugim uređajima i tako dalje. Ima puno uređaja da naravno su potrebni čipovi, oni to svugde negde mogu da plasiraju, to se onda raširi i tako dalje i na kraju bi to bilo dobro potencijalno staviti u telefone, ali opet mnogo su to kompleksne stvari, njima naravno treba tu chipset koji je 5G naravno, da je dobro optimizovan i za kamere, da dobro radi i za gaming, znači GPU deo je bitan i sve to, tako da li će to uspeti, jedna velika misterija. A šta vi mislite, naravno pišite u komentarima, ostavite like, pa se vidimo u sledećem klipu.